Sloboda medija, kao i bilo koja sloboda, nije apsolutno neograničeno pravo da radite sve što vam padne na pamet. Ima ona stara definicija, znači granice slobode počinju tamo gde moja sloboda ugrožava nekog drugog. Tako da laganje, fantazmagorije, izmišljanje i bilo koji drugi oblici dovođenja javnosti u zabludu prvo nisu uopšte novinarstvo, a kamoli sloboda medija ili sloboda govora. Šta sloboda medija jeste, vrlo je precizno i dovoljno fleksibilno da možete da imate čak i tabloid definisano kodeksom novinara Srbije, koji postoji, javno je dostupan na sajtu savetzaštampu.rs, koji je samo regulatorno telo i mislim da svako koga zanima gde su granice slobode medija treba i mora da ga pročita i zapravo ako postoji neka definicija šta je novinar, to je onda onaj koji je svojevoljno, bez obzira da li pripada nekoj redakciji ili novinarskom udruženju, prihvatio da poštuje kodeks novinara Srbije, kom sve lepo piše. Pa koliko novinar može da bude bezbedan, govori nam ono što se oko nas događa. Ono što mene lično najviše brine, ali me najmanje iznenađuje, jeste činjenica da su ovde bezbednosno najugroženiji istraživački novinari. Zašto istraživački novinari? Zato što se oni upravo bave istraživanjem korupcije u državnom aparatu, van državnog aparata, organizovanim kriminalom i svim onim opasnim, bezbednosno opasnim temama, a zaštita koju dobijaju je apsolutno nula i ne samo da je zaštita nula, nego na njihovo izveštavanje ne reaguje nijedan državni organ ili pravosudni koji po službenoj dužnosti mora da reaguje kad se takva saznanja pojave. Vi bilo koju društvenu, istraživačku mrežu da pogledate, gde god kliknete na njihovim sajtovima, vama iskaču dokazi i dokazni materijal, a ne reaguje niko, ali zato imamo evo ovo poslednje paljenje kuće kolegi sa portala Žig, imali smo dakle napad i na novinare Klika i na novinare Cinsa, preturanje stanova iz kojih ništa nije odneto, praćenja i tako dalje i dakle niti je otkriveno ko je kolege napadao, niti je ono o čemu su izveštavali dovelo od bilo kakvog pa makar i predistražnog postupka o onima o kojima su pisali. Ono što je tema koja je obeležila 2018. godinu svakako jeste činjenica da smo mi još do kraja 2017. očekivali da će ovo biti, to ima čuvena ta fraza, godina raspleta kada je reč o Kosovu, a mi evo izlazimo iz 2018. navodno godine raspleta zapleteni još više nego što smo bili do sada.